Pozdrav svima, dobrodošli u najnoviji video na kanalu Bez garaže. Evo jedan mali update, šta se dešava sa KGT-om. Znači, prvo, snimi prvo mene, da ja objasnim šta sam teo. Znači, prvo, mehaničara nismo našli, to jest imamo jednog mehaničara koji je prezauzet i nismo još stigli na red. Vozili smo auto kod električara da pogleda magnenke, pogleda klimu i da pogleda ventilator. Stanje je sledeće. Magnenke nije ni gledao, to nije ni bitno za sad. Klimu je rekao da kompresor radi, verovatno je samo do punjenja ili ima negde rupa u sistemu, to je rekao da odemo kod ljudi koji rade klimu i koji pune da ispitaju sistem. Uglavnom kaže da je kompresor dobar. Što se ventilatora tiče, on je neispravan. Mislim, on radi, ali ima lufta i ona perca, sad ne vidi se odavde. Propeleri su neki pukli, ima lufta, tako da mora se stavi novi. To ćemo staviti novi. Šta smo još rekli? Sjelicu, faru, Sijalicu, magnet. faru, dobro, to ćete zameni. I ono što nam je on rekao, iako je električar, što nam je rekao, sad ću ja to da snimim, ti ćeš možda ti da daš kontakt. Znači, iako je električar pregledao je, mi to nismo videli, možda se to desilo umeđu vremenu, možda ne. Curi gorivo, znači nije da auto troši 12 litara, nego curi gorivo. Evo, sad ćemo dati kontakt pa ćete vidjeti. I što je najgore od svega, pada na izduvnu granu koja je topla, tako da može da dođe da se zapali auto. Znači, curi, sad još nije krenula pumpa da gura ovde negde. Ovaj deo, ovu šinu sa diznama, mislim rail, imamo, tako da ćemo to probati da zamenimo, mada čini mi se da je ovde samo šelna problem. Ili je crevo malo izjedeno, ali vidjet ćemo. Sad će to još malo da krene. Umeđu vremenu dok to ne krene, samo da vam kažem da smo našli ulaz za dijagnostiku. Tako blizu, a tako daleko. Evo ga. Znači, to je taj ulaz za dijagnostiku, a ne tamo gde gledamo da jeste. To ću vratiti posle. Priključili smo dijagnostiku na ovaj moj program preko onog što sam vam pokazao u prošlom videu. Ne radi. Kaže, ne može taj program da očita to, tako da vidjet ću ili da nađem drugi program ili nešto ću smisliti. Si, ajde ugasi kontakt. Sad ćemo vidjeti. Inače, ostale stvari što se tiče neispravnosti auta, što sam rekao da treba se zamene, znači zamenili smo ovaj far. I zamenili smo ono unutra za prekidače za prozore. Tako da je to manje više sad to što se tiče upravki za sad. Znači jedino mehaničar još da ispregleda. I da sredimo ovo sa curenjem goriva i auto bi trebalo da bude, ono, da kažem, u okej stanju sad. Još ne kreću mehurići, ali vidite kako je sve svakako prljavo i oseti se baš, mislim, prljavo. Pa vidi se odsjaj, da. I vamo dole se vidi kako tu dole kaplje. Nisi rekao da na ovoj šalim ništa. Da, pa vidi se, ova druga je, ovo je suvo skroz, ova je baš se vidi. Dobro, nije tako strašno ko što izgleda, ne curi mnogo, ali curi. Hoćemo da ih tamo, da ih kažemo da se na 1.4 nalazi. Da, možemo kad smo već tu kod ovog drugog. Jesi ti zatvorio halu? Ako nekad nekome bude trebalo, 1.4, 12 ventila, znate auto sa kanala. Opa, aj stavi ovo. Ne moraš, stvari. Znači, ko ima 1.4, 12 ventila, ovako kad stojite naspram motora, taj port za dijagnostiku je, evo ga ovde. Kod bočice za servo. Kod, je li to za servo? Jeste. Jeste. Znači, kod bočice za servo. Da se malo fokusira. Evo, sad ću ga ja skinuti. Znači, provučem ga ovde odozdo lakše. Evo, znači, ko ne zna, tu pored bočice servulja na požarnom zidu. Samo da vidim je li krenulo da curi, ako nije, ako jeste, to je to. Nije, ali dobro, ali curi. Curi svakako, to ćemo završiti, vidjet ćete u sledećem videu. Znači, što se oglasa tiče, auto je i dalje na prodaju. Imate link dole u opisu.
Evo, znači kad smo upalili, sad ćete vidjeti snimak malo bolje gde curi i koliko baš jako curi. Kažem, eto, far smo zamenili i ono smo tamo zamenili za stakla. Ovo ćemo da završimo. Klimu smo ispitali, ventilator smo ispitali. Maglenke nam ostaju, to je rekao električka, donesemo ventilator, onda ćemo to sve odjednom da pregleda. Se mora skidati sve branik. Da, mora skidati branik i sve. Tako da ćemo ventilator da poručimo. Da zameni, znači da električar zameni ventilator. Da pregleda maglenke. I nakon toga, ako nam se mehaničar ne javi u skorijem vremenu, nakon toga ćemo klimu voditi kod majstora. Voditi kod majstora za klimu da vidimo da li negde pušta ili treba samo se napuni. Tako da, to je to. Vidimo se u nekom narodnom klipu. Pozdrav.